Pozdrav svima sa kanala Acika Fantastika, opet Clash Royale, imamo neke sjajne chestove da otvorimo, pa smo i to sačuvali za vas. Acika, molim te preuzmi vođstvo ovog sjajnog klipa i da vidimo, da podeliš sa svojim drugarima šta ćeš lepo dobiš. Okej, pa šta sad, odigrat ćemo... Kad otvorimo prvo golden i ove glupe čestove, odigrat ćemo nekoliko ovih partija, vidite što se dobija na trećoj pobedi, ja sam, ne, a šesta ja, kako god, mi ćemo odigrati nekoliko gameova i onda ćemo tek otvoriti ove dobre čestove, pa tek. Pa ajde, hoćeš prvo čestove, a? Pa ajde, mi još stavimo ovde, aj najgori čest. Gold, Royal Recruits, Vlad i Barbarian. Okej. Ovo je nije loš čest. Da vidimo sad. Gold? Gemma može, Gemma može. Volim Gemma uvek, ali tako je isto. Da, Royal Recruits, Archer, Royal Giant. Ovo nije loš. Musketiri. Konačno možemo i njih da podijemo. Okej. Učimo sad Silvera. A da. Gold. Rare Cruist. I ovo. Lime Machine. Ajmo, i ovo je Gold i nekoliko gameova. Gold. Skeleton Barrel. Minions. Cannon. I... ne znam šta. E da, i da vam pokažem nešto. Čekaj, jel vidite da mu viri ovde noga? On jedva se strpa u bure, ne može da stane ceo pa mora da mu viri noga. Znači ostavljamo ovo kola za kraj, a? 100.000. Da, to bi bilo cool, ali... Hoću da vrate pobedi 18 ovi. To je novi challenge koji se pojavio. 3 puta možete da izgubite. Pa bilo bi super, eto, da neko osvoji. Aj, bar da provam 5000 da osvojim, s kojim se. Bar to je. Al' znam da neću, pošto nisam ja neki sad probao ovim turnirima. Ja kateram da svakom daju ovu prvu da osvoji. I to je neka kao ovo. Ne, šanse, ima bandita, ali ima bandita. Bar smo napravili neki damage na taveru. Ali on je nama veći. Tako da... Baci ti njemu bebu dragan. Jo, gde... A gde zašto sad pek? Bukvalno peka ako da bi ubio zmaja. Hoćeš posle mene ti da probaš jedno? Neko, ali... Hoće, ali ti da probaš. Bitno da vidim one čestove. I pao na tebi. Da, znači... A, i tu vam kaže, znači likove vam daju da igrate protiv lika koji je evo lupom 12 arena. Tu mene nervira. Evo, lik ima bandita, lik znamo šta da onda je osma arena, ili koja je deveta, u kojoj areni bandita, ne znam. Zamisli, dobijemo dvoje legendare, dobijemo iz Magical Chesta. Bilo bi to. Čudno mi je, znači čudno mi je što princez možda je pobedi Baby Dragona, ali ste vidjeli, pogodilo je Pud, a pogodilo je Baby Dragona, to mi nije jasno. Joj, znači ja mu bacim peku, on mi baci jumbo peku. Nema šanse, ovo je lik kuda ima double elixir. GG za lika, znači gotovo sam.
Bole mi, nije baš toliko jednostavno, ali dobro, možda i ti nisi najbolje pjanin. Pa da. Možda da vidiš neki drugi dek, ovo je definitivno ovo. Ovaj, recimo, šta znam, ja bi recimo krenuo sa ovim. I to je to, mislim da dobijaš sigurno. Ajde, probat ću. Ako ništa ništa, ako nešto nešto. Ako ništa ništa, ako nešto nešto. Mislim da ovo je lik. Tu komotno tako i ne, pripremi zamrzavanje. Dakle, samo ja zamrzavanje bacim na te betove. Šišmiši. Zbog čega? Pa, zato što su ti oni sada upropatili princa. A brate, upropatila bi mi i kula. I kada bacaš princezu, nemoj tako blizu da im bude u dometu. Nego je baci negdje sa daljine, pošto ona može daleko dobiti. No, da si upravo, ovdje ću da dobiti to postoje. Kažem ti, to je deck, bruka deck dobiti. Još da imam mega knight, to bi bilo... A brate, sad ovdje ti sve treba, umjesto čega bi ga ubacio? Pa recimo komotno može da uđe umjesto wizarda, recimo. Wizard je predobar, ja ga ne bi zamenio. Ja bi napravio neki svoj deck sa njim. A da je double elixir, znači, bilo bi mnogo bolje. Ali nije što je glupo. Da to će da nam se u Brawl Starsu klan zove prdež. Bilo bi ko? Ne znam kako po tebe to bude, ali ajde. I naravno, ako hoćete da uđete u naš klan Brazilci i dalje, otvoren je poziv, sad smo prepuni, ali pišite na YouTube-u. Pišite pa ćemo da vas nekako ubacimo, ima dosta igrača koji su neaktivni pa ćemo nekako da kikujemo pa ćemo vas da ubacimo. Kupljamo ekipu za... Lik je vama bacio 5 barbarijana. Možem da. Ali brate, kako je jedan još bacio? Znaš, što ste tako radio? Znači imao si gotovu kapiju i to je suprsko. Zašto bacaš vešticu unutar njih? To je najveća glupost koju rečiš. Znači vešticu gađa sa strane, veštica njih gađa iz daljine. Ako oni dođu do nje, one već trećinu njih razvali. Pet barbarija. Može ti baci 15, ali se sam si kriv sa sve što kriš. Viš, bukvalno ti je zgazio vešta. A jače je od svih tih karata koje vam baci. I izgubio se. Možeš da se držiš ti ovog otvaranja često bolje, da? Da. Ajmo sad nečka. 900 golda. Skeleton. Rocket 1, ne sviđa mi se. Roll Giant. Skeleton Barrel. Five Machine. I... Skeleton Barrel. Ali treba da bude legendarna, posle epic je uvek legendarna. Dobri, sad ću nima, sad ću mlada vrlo. Ajmo. Please, nešto dobro. Ajde, mega. To! Nije loše, nju smo čekali, cool. Okej. Eto, nju svakako nismo imali, sada je u ekipi, ekstra. Imamo 5 legendarni. Jel može nešto da se podine? Može, možemo. Ma nećemo skupiti, ajmo njih. Šta bolje? Ajmo njih, oni su... bolji. Još malo i King level 10. Koliko fališ? Još jedan update, a? Ne. Još 4 update. Mi, pa se hvali nam 300.
300... Ako jednu od 4000 abitujem, to je to. Ma napravit ću neki dobar dek. Inferno, zman, ne treba, on mi ne treba. To tim ne znam da igra. Njega ću. Evo ovakav dek mislim. Ajdemo sad. Šta će oni da bace, šta ću ja da bacim, šta ću oni da bacim. Šta bi? U ja bi bacio veštac. Tu, da. Možda bacio veštac. Možeš tamo. Najde. Dobro biće. To baš nije. Da bolje da smo ovo dobili. Da, ovo je jako mrzim kad su ovo naš uskola. To je nigde. Znači, jednostavno čovjek nije ništa ne vidio. Kako je, sad da gubiš kuru i prvo svoje gluposti drugo vraća. Da, A dok... Pis vrani! Uvijek, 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 to. Vidiš li minor kule? Za ove se faci je okej skoj. Pa. Zavisi kakve... Dobro, nešto konačno pametno da uradimo ovaj. Probilje se. Ova kula leva, samo što nam nije pala. Koja leva? A, ona. Šalji nekom u gore. Nemoj nikako to malo. Ili nekom da... Ovo Inferno će da sruši... Ovo, ovo izgleda. To, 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 no što, to, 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 to. Ok, imam baca dragon i to. Samo napravi ja push gore i to je to. Ok. Dobro, sad ti izjednače, ne li pojem to se podobi. Polo, idemo naprijed, idemo. Evo mi ide i grobu. Evo tamo još ne napravimo ništa, ovim kubom. Ne budem ništa. Ne želim da budem ništa. Samo što nije palo ovdje. Trolovne, nema, ja kuram. Ma loše baci, loše kuram. Nema veze, ali neće biti nerešeno da si idemo sad u bed. Pa da. I uzmem da smo. Dobro Inferno Smile, sviđu mi se. Mnogo mi se sviđa. Uvijek podržavamo, naravno, svako druženje, svako prijateljstvo, svi ste dobro došli. Tako da, eto tolike kako to se izgleda. Pokušat ćemo i ovdje nešto napravimo još, pa ako uradimo nešto, osvijemo bar ovih 5000, ovaj prvi level, super, moći ćemo neku kartu da podignemo, ako ne, eto, snimamo neki drugi klip sa nekim novim čestovima. Mislim smo će, dobro, nije ušte li loše bilo, šta, dobili smo jednu legendarnu kartušu, eto. Pa da. Znači od sad legendarnih koje bi ja voleo, jeste naravno, to je karta koju već jako dugo čekam, to je naravno Mega Vitez. I ovaj. Da, znači magični strelac. Ali ne znam, možda bi čak i minere voleo. Otko znam, do arene 8 nam treba jako malo, nisam se nešto cimno oko toga, ali, evo, prilike,
ona je znači na 2300, mi imamo 2247 trofeja, znači bukvalno dve pobede, tri, i odosmo u arenu 8. Nisam htio mnogo da idemo u arene dok ne osvojim sve karte, pošto zaostajemo, mi čak nemamo ni iz arene 6 sve karte, ili već kako, kome primio, mislim, odakle su sve, koja arena je minor i ovi? Ovo celo imamo šalu baš. Šestu? Do. Pa dobro je to, ali sedmu nemamo celu. Nemamo ni petu. Šta fali s petu? Ovaj. Petu, nemamo njega. Zato minor. nisam htio da žurim ovaj sa tim da idemo u arene dok ne ojačam karte, dok jednostavno ne pokupim sve te karte. Tako da, jednostavno kad odete u veću arenu, taj softver nam samo baca jači igrače i onda vam jednostavno je ono, prosto malo smarajuće da igrate. Kada mu je jača kula, kada jednostavno vi pošaljete vašeg bebu dragona, on pošalje njegovog, on pljuna jedan put, vaš mora tri puta da bi uzeo istu snagu, jer je on podigao na nivo, ne znam nijak koliko on. Vidi ovo, vrati, 500 gemova daže za 250 vičeva. Stvarno? Da. Dobro, eto i to nismo radili, mi uglavnom kupujemo ove skinove, i još ćemo ih kupati dok ih ne pokupujemo sve, pa eto, na nekom trenutku ćemo ih gemove dati za neku čest, što da ne? Vidi ovo. Zašto ne? Da, to je. Peka mnogo voli palačinke, tako da, zato je meni Peka omiljena, pošto i ja obožavam palačinke. Meni su palačinke zato. Prdnule. Misliš? Da. To je neki heroj prdež. Eto, to je to, toliko za ovaj klip, obavezno kažem, ko hoće, trebaju nam igrači sa minimum King level 8 da bi mogli da pokrenemo Clan Wars, Brazilci, nađite nas. U opisu ćete vidjeti naziv YouTube kanala Acika Fantastika. Ako, s obzirom da je klan zaista uvek pun, ako ne možete dođete, pišite na Twitter, pišite u komentarima, pa ćemo, kažem, nekog neaktivnog playera da izbacimo, kako bi, naravno, vi ušli. Delimo dosta karata, svi dobijaju karte, bit će još nekih klipova sa gamerima iz klana, bit će tu dosta toga interesantnog. Danas je prvi dan proleća, dolazi lepo vreme, tako da bit će igrica, sad ono više nije da samo sedite kući, već sada, s obzirom da je eto i prvi dan proleća, izlazimo malo i napolje, pa ćemo da vidimo, napravimo i neki klip napolju, bit će tu dosta interesantnih stvari. Sad ćemo da radimo neke challenge za Fortnite. Obavezno uključite se u Brazilce, nađite nas ako volite da igrate Clash Royale, nađite naš klan Brazilci, klan je prepun, ali eto, ima dosta neaktivnih igrača, dosta nekih stranaca koji jednostavno tu su, ali ne igraju, igraju tako da eto, nažalost, možemo ih njih kikovati, pa nekog od vas ko bude bio zainteresovan, možemo da ubacimo i da igrate, i naravno pravit ćemo zajedničke klipove svih vas i nas, naravno, pa eto, na neki način ćete svi biti deo ovog kanala. Eto, toliko od nas, vidimo se u nekom sledećem klipu, nadamo se, čekamo tog Mega Knighta, čekamo sve ove ostale karte, za sada je dobro prošlo, nije loša ova karta, a? Dobro je, meni se sviđa, meni akser, baš dobro. Da, znači, sub, like, ako hoćete, ako ne, naravno, bitna je dobra zabava. Šuriken, subscribe. To. Ako, kažem, poželite, nađite nas i, naravno, vidimo se u klanu Brazilci Clash Royale. I, naravno, ako hoćete da igramo i Fortnite, i tu smo aktivni, ACIKA 2607. Eto, nađite nas i tu, bilo koja da ste platforma, znači, bez problema ćete nas naći. Eto, toliko za ovaj put, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao! Ćao!